ne zanima, nije ni prva ni poslednja, i onda su se pokačili oko toga i na kraju sam rekla da, da bila sam malo grublja, ali evo, ja stojim iza toga sve što sam rekla, ali opet nije ona bila razlog što sam ja, nju napala tako grubo, baš sam pričala sa Mićom, jednostavno u tom trenutku se našla i malo sam iskalila neki drugi bes na nju, imam neke ružne snove i zbog toga mi je ono, baš sam danas pričala s nekim mojim dragim ljudima o tome, pa zbog toga malo sam se grublje ponela, sama je ona meni rekla da nije očekivala tako od mene, tako da što tiče te strane, ja sam njoj izvinjala što sam bila malo glasnija, ali za mnogi stvari stojim i naravno da rekao sam joj sledeći put ako ima nešto mi kaže, može slobodno mi kaže u lice. Ja sam osoba koja prihvata kritike, prihvata svačije mišljenje, ne znači ću poslušati, ali uvek sam tu da čujem svačije mišljenje, tako da i da odgovorim na to. Ne volim kad neko govori iz leđa, znam da govorim.